U Srbiji, prema podacima MUP-a, ima 250 do 400 hiljada električnih trotineta. I oni su konačno prepoznati u našem zakonodavstvu kao ravnopravni učesnici u saobraćaju, poput svih ostalih motornih vozila. Agencija za bezbednost saobraćaja je saopštila da je poslednjim izmenama Zakona o bezbednosti saobraćaja na putevima uvedena definicija lakog električnog vozila i da će samo vozila koja ispunjavaju propisane uslove moći da se koriste na srpskim putevima. Svako ko poseduje trotinet moraće da podnese zahtev za izdavanje nalepnice, a građani svoje trotinete mogu registrovati do 15. juna, jer će od tog datuma samo ovi dvotočkaši moći da učestvuju u saobraćaju. Mi danas pitamo gde, kojom brzinom, ali pod kojim uslovima će moći u buduće da se voze trotineti u Srbiji. Naši gosti su danas Milan Ilić ispred Agencije za bezbednost saobraćaja i pukovnik Vlada Nikolić, pomoćnik načelnika saobraćajne policije. Dobar dan, hvala vam što ste danas ovde. Mnogobrojna pitanja su se postavljala na temu učešća trotineta u saobraćaju i evo sada smo to uveli u zakonodavne okvire. Jesmo, uveli smo u zakonodavne okvire još prošle godine. Sada je donet odgovarajući podzakonski akt, pravilnik, i započeli smo sa procedurom uvođenja tih vozila konkretno u saobraćaj na našim putevima. Donet je pravilnik kojim je regulisano početak, znači izdavanja nalepnice. To nije registracija, klasična registracija na koju misle naši građani, to je izdavanje nalepnice kojom se potvrđuje da je to lako električno vozilo upravo te vrste, jer mi imamo i vozila koja su iz grupe takozvane mikromobilnosti koje ne želimo na našim putevima. Dakle, na samom početku da kažemo da su laka električna vozila ona vozila koja su vozila na dva točka, imaju mehanički upravljač, bez mesta za sedenje, čija konstruktivna brzina nije veća od 25 km na čas, čija snaga elektromotora ne prelazi 0,6 kW ili 600 W kako želite i čija masa praznog vozila ne prelazi 30 kg. Ako neko vozilo, električno vozilo, prelazi ove normative, onda to je vozilo koje naš zakon ne prepoznaje i mi ih u ovom trenutku ne želimo na našim putevima. To su znači ta vozila koje ne želimo na našim putevima, da. Tako je. A ovdje imamo zapravo vrlo striktne, kako drugačije kada je saobraćaj u pitanju, zapravo jedinice merne za sve ono što ovo vozilo koje će učestvovati, koje već učestvuje u saobraćaju, će morati da ispuni. Ključna novina su i nalepnice. I evo sada smo čuli da one za sada nisu zapravo trajna registracija u smislu tablice. Da li će one ostati kao nalepnice ili će se prosto i to menjati? Želim da kažem samo da je ovog trenutka zaokružen sistem, zapravo ovih dana zaokružen kompletan sistem. Mi smo u prethodnim godinama dosta raspravljali u stručnim nekim krugovima, analizama kroz radne grupe i došlo se do toga, kao što je kolega rekao, sa ovim ograničenjem. Mi smo to definisali kao maksimalno prihvatljiv rizik za vozila, odnosno vozače koji koriste ta vozila za naše uslove, za našu infrastrukturu i tako dalje. I to je ono što je ograničenje. Da bi smo mogli da kontrolišemo, zapravo da bi policija mogla da saobraćajna policija da kontroliše da li ta vozila ispunjavaju te granice koje smo mi procenili da su dovoljno prihvatljivo rizične, mora da ima uvid koji je nedvosmislen, koji ne podleže zloupotrebi i tako dalje. Tako se došlo do nalepnice registracione koja je kao registraciona zapravo, a nije registracija, koja je takve tehničke karakteristike da ne može tek tako lako da se ošteti i da je kada se ona izda, da je to nedvosmislen dokaz da je to vozilo sa tim karakteristikama koje mi prihvatamo. I neće moći sami vozači da prave odgovor na te nalepnice. Ne, neće moći, zato što je to zaista stručno urađeno. Agencija je dobila kao vladina agencija ulogu, zakonsku ulogu da izdaje, zapravo da izdaje, da vodi evidenciju u vezi sa tim i mi
u skladu sa zakonom možemo da poslove koje ne možemo sami da obavimo, outsourcujemo. Agencija je u prethodnom periodu raspisala jedan javni poziv pravnim licima da se jave, oni koji su zadovoljili uslove koje smo postavili, a to je da je na dovoljnom broju lokacija, prostorna raspodela takva da može da zadovolji sve naše građane. To je bio Automoto Savez, Centar za motorna vozila. Mm-hmm. Oni su potpisali ugovor sa nama i oni će za naše potrebe da vode evidenciju, da izdaju, da postavljaju sve to, da rade ispitivanje i da trajno čuvaju kompletno sve te registre. Naravno, sve to mi kontrolišemo i to je zapravo naš poveren posao. Dosta je zanimljiv ovaj podatak da moram priznati da me iznenadio, od 250 do 400 hiljada zapravo trotineta postoji. Omasovila se upotreba trotineta. To je postalo popularno na području cele Evrope i u svetu. To su neke procene, vidjet ćemo sada. Mm-hmm. Vidjet ćemo sada realno. Zapravo po ovom registru ćete biti u prilici to da imate uvid. Tako je, od tog broja vidjet ćemo koja su od tih vozila laka električna vozila, mm-hmm. a koja su ona koja neće moći da dobije nalepnicu i koja neće moći da se kreću po našim putevima. U svakom slučaju, mi smo omogućili da se taj vid transporta infiltrira u naš postojeći saobraćeni sistem i mislimo da je to dobro. Korišćenje tog vozila će zameniti nekima pešačenje, a mi se nadamo da će uticati i na rasterećenje gradskog prevoza, ali morali smo da budemo vrlo oprezni i otuda sva ona ograničenja o kojima smo malo pre pričali. Ono što hoću da vas pitam, šta zapravo u toj proveri saobraćajne policije već sada na terenu, odnosno na putu, šta jedan vozač trotineta mora da poseduje u smislu opreme zaštitne ili ne? Da. Ja moram da kažem da ćemo mi započeti sa opsežnom kontrolom nakon 15. juna. Aha, dobro. Omogućit ćemo svim građanima koji imaju ta vozila da uđu i da završe postupak o kome je kolega Ilić malo pregovorio i da dobiju nalepnice kojima se garantuje da je to vozilo upravo ono vozilo koje mi zovemo lako električno vozilo. Nakon toga mi ćemo kontrolisati, a ono što oni moraju da imaju, morat će da koriste zaštitnu biciklističku kacigu i morat će kad se kreću po kolovozu, bez obzira na doba dana, da koriste svetloodbojni prsluk. A ako se ne kreću po kolovozu, nego po biciklističkim stazama i po biciklističkim trakama i pešačko-biciklističkim stazama, tada ne moraju uvek, nego noću i uslovima smanjene vidljivosti da imaju ili svetloodbojni prsluk ili neku reflektujuću materiju. Moram da vam kažem i da je umeđu vremenu došlo do izmene pravilnika o podeli motornih i priključnih vozila, kojim je propisano da sva ta vozila moraju da imaju i košnicu i da imaju pozicijona svetla i katadiopter i tako dalje. Znači, moraju biti vidljiva uređaj za davanje zvučne signalizacije. Tako da će oni morati da ispunjavaju sve uslove i zakona i podzakonskih akata kako bi mogli bez ikakvih posledica, a što je najvažnije, bezbedno da učestvuju u saobraćaju. Vidim da gospodin Nikolić postoji ta ne vrsta bojazne, nego da insistira na tome da kada govorimo o snazi tog vozila, da ona mora da ispunjava standarde, jer u suprotnom neće moći da dobiju tu nalepnicu, automatski neće moći da se provuku, sada malo mi je motor jači, pa ili si motor ili si trotinet, mislim da tu možda će biti nekih izazova za neke maštovite vozače, ali ne, to će gledati ne dolazi u neće obzir. Biti, evo, pojasnit ćemo vašim gledaocima, naime, da bi se dobila registracijona nalepnica, potrebno je da se podnese zahtev, da se potpiše neka izjava da je dokumentacija koju su doneli da se odnosi upravo na to vozilo pod krivičnom i materijalnom odgovornošću, da se donese tehnička dokumentacija na kojoj nedvosmisleno je navedeno da je za to vozilo ta nominalna snaga, dakle sve ove granice koje smo već spominjali. Na tu tehničku dokumentaciju se prelepit će se određena informacija da je izdata nalepnica i na neki način smo zaokružili tu priču na takav način. Moramo da kažemo da, s obzirom da već neki duži vremenski period imamo ta vozila na našem tržištu, može se desiti da eventualno neko nema
tu tehničku dokumentaciju kod sebe. Omogućili smo dva načina da se to pribavi. Može da eventualno se obrati distributeru ili proizvođaču koji je prisutan na našem tržištu da pribavi tu tehničku dokumentaciju u vezi sa tim. I drugi korak je ukoliko prvi ne funkcioniše, a to je da izvrši ispitivanje na mestima gde se i podnosi zahtev za izdavanje nalepnice. To ispitivanje će naravno nešto koštati dodatno, ali ne toliko da je neprevaziđen problem. Dakle, omogućeno je zaista našim građanima da dobiju te nalepnice, da, kao što je kolega lepo rekao, uvedu u sistem svoja vozila i da bukvalno nemaju problema. Moram da kažem da sa aspekta agencije je veoma važno da se uvede red pre nego što postane neki veći problem. U smislu da to su ranjive kategorije učesnika u saobraćaju, kao što su i biciklisti i pešaci. Dakle, lako se povređuju u slučaju saobraćaja nezgode. U svetu se pokazalo da postoji problematika naletanja tih vozila na pešake i da su tu takođe ozbiljnije povrede. I zato smo imali određene dileme da li njih izložiti određenom riziku pa i pustiti na kolovoz ili eventualno izlagati riziku pešake pa ih postaviti na mogućnost da se kreću i pešačkim prostorima. Tu smo imali dileme. Za sad je prevladao ovo mišljenje da su više ugroženi pešaci usled eventualno nezgoda sa trotinetima, a trotineti da se kreću po kolovozu. Moramo da kažemo da u saradnji sa Upravom saobraćajne policije i njihovim informacijama, mrežom saobraćajne policije u Evropi, dobili smo kako su oni to uredili. I to smo zajedno diskutovali i analizirali i možemo da kažemo da su totalno oprečna mišljenja u zemljama Evrope. Negde je ogromna kazna za kretanje po kolovozu, a negde je isključivo dozvoljeno da se kreću po kolovozu. Mi smo razmatrali, za sad smo došli do ovog rešenja. Nadamo se da će to rešenje da urodi plodom i da nećemo imati određeni problematičan broj saobraćajnih nezgoda sa trotinetima. A je li ih bilo u prethodnom periodu i zapravo znamo da i bez obzira na veliko prisustvo i motora, sad pričamo o motorima, da još uvek grad nekako nije povoljno mesto za motocikliste, da možda još uvek i ni kod vozača ne postoji dovoljno razvijena svest kada govorimo o četvorotočkašima u odnosu na dvotočkaša. A opet imamo i druge situacije kada vidimo da se zaleću neverovatnom brzinom, znači, tako da to usklađivanje i ta nekako vozačka svest zapravo i nas kao učesnika u saobraćaju, tu mislim i na pešake, mislim to je proces promene i osvešćivanje da sad imamo sva ta vozila sve prisutna, ali i odgovornost onih koji tim vozilima upravljaju. Kakvo iskustvo je bilo sa trotinetašima? Tek ćemo videti. Ono što znamo, to je da je problema bilo. Oni nisu bili sistematizovani u našem pravnom saobraćaju, tako da nisu ni bili prepoznati. Mi nismo imali do septembra meseca prošle godine uopšte laka električna vozila kao pojam. Oni negde su tretirani kao pešaci, negde su tretirani drugačije. U svakom slučaju, rukovodili smo se jednom činjenicom, a to je da je dobar onaj saobraćajni sistem koji vodi računa pre svega o ranjivim svojim kategorijama. Svi ovi učesnici koje smo malo pre pomenuli, zbog kojih smo danas ovde, laka električna vozila, pa i motoristi, mopedisti i tako dalje, spadaju u kategoriju. Spadaju i ovo je odlična prilika da kažemo da ćemo mi već evo sada, a naročito posle 15. juna, da osim što ćemo imati te ljude na našim putevima, da ćemo i sve druge učesnike u saobraćaju morati na to da upozorimo, jer kao što je već rečeno, mi smo vozačima lakih električnih vozila dozvolili da u pojedinim situacijama koriste kolovoz. Pa ako dozvolite, ja bih rekao koje je pravilo saobraćaja, koje je infrastrukture. Dakle, oni ukoliko postoji biciklistička staza, biciklistička trak ili pešačko-biciklistička staza, moraju to da koriste. Ali ako to ne postoji ili postoji, a nije moguće iz nekog razloga to koristiti, onda oni mogu da se kreću kolovozom saobraćajnice na koje je brzina saobraćaja ograničena na 30 km na čas, sa izuzetkom da oni koji su punoletni mogu da voze lako električno vozilo i saobraćajnicom na koje je
brzina kretanja ograničena na 50 km/h. Znači, ovo ograničenje nije za njih. Dobro. Oni, konstruktivna karakteristika im je takva da ne bi smelo da voze preko, da mogu da voze preko 25 km/h, nego se radi o saobraćajnicama na kojima je to ograničenje. To dozvoljeno, jasno je ovo ograničenje. U cilju njihove zaštite, i tu bih još jednu stvar samo podvukao i da s time završim, osim što je ovo u potpunosti tačno što je gospodin Ilić rekao, da smo razmatrali to kako oni ugrožavaju pešake, gledali smo i kako da njih zaštitimo u odnosu na druga vozila, na putnička i druga vozila, i u tom smislu su ova ograničenja. Koliko jedan trotinet može uopšte da razvije brzinu? Imali smo prilike sada da vidimo ozbiljne mašine, možemo da kažemo, na sajmu automobila koje su, ja konkretno sam video, i do 120 km. I to je sa tim malim točkovima i negde je naša procena da su to zaista opasna vozila za vozače. Moram da kažem da je, recimo, za motocikle neka istraživanja pokazuju 50 puta veće verovatnoće da doživi saobraćajnu nezgodu nego vozač automobila, upravo zbog ranjivosti, nestabilnosti, a ovde smo procenili zbog malih točkova, neravnina na putu. Tako da smo, kao što sam rekao, došli do prihvatljivog rizika, odnosno prihvatljive granice sa svim ovim karakteristikama. Moram da kažem da... A će to biti neki probni period možda, ili je to definitivna odluka? To je definitivna odluka sada, ali kao i svi drugi propisi i zakoni, mi smo ova vozila definisali kroz zakon o izmenama i dopunama zakona o bezbednosti saobraćaja. Dakle, prilagođavamo zakon. Moramo da kažemo da zajednički formira se radna grupa za izradu potpuno novog jednog zakona za bezbednost saobraćaja. U tom smislu i Agencija za bezbednost saobraćaja, Ministarstvo unutrašnjih poslova, Uprava saobraćajne policije, tesno sarađujemo sa svim drugim institucijama, ministarstvima, društvenom zajednicom, i svakako do tog perioda, ukoliko primetimo određene nedostatke, da ćemo u saradnji sa udruženjima trotinetista, kao što radimo u saradnji sa udruženjima biciklista, slušamo ih, korigujemo, i zakoni su promenjivi. Zakoni treba da budu takvi, mi ih tako podrazumevamo, kao i svi drugi pravilnici, da uređuju sistem i da taj sistem besprekorno funkcioniše. Da, ponekad imamo mnogo dobre forme zakona ili sam zakona, zapravo možda za nijansu slabije primenjiv u svakodnevici. U tom smislu nam je jako važno, i mi iz Agencije za bezbednost saobraćaja imamo ulogu da radimo kampanje i utičemo na svest. Kolege zajedno sa nama također se trude da utiču na svest. Međutim, kolege iz saobraćajne policije imaju i tu polugu moći da za sve one koje ne uspijemo da ubedimo, imaju i druga sredstva. Ja to volim da kažem, dosledno sprovođenje zakona. Da. Umjesto ono, kako vi kažete, kažnjavanje. Da, da. Ili prosto podnošenje tih konsekvencija ukoliko niste u skladu sa zakonom. Pre toga, mnogo mi je važnije da vas pitam, a to je, rekli ste, ako je maloletno ili punoletno lice, ko može, sa koliko godina može da se učestvuje aktivno u saobraćaju kada govorimo konkretno o trotinetu, što je naša današnja tema? Sa 14 godina. Sa 14, dobro. S tim što ta lica koja su navršila 14 godina, a nisu navršila 18, mogu da, malo pre, kako sam rekao, siđu i da voze po kolovozu saobraćajnice gde je ograničenje brzine najviše 30 km/h, punoletni i na i po saobraćajnici gde je ograničenje od 50 km/h. Nismo predvideli obavezno posjedovanje bilo kakve vozačke dozvole. Dobro. Radi se o tome da smo povlačili neke paralele sa biciklističkim saobraćajem. Nismo želili da budemo onemogućavajući faktor. Ovo je nešto što bi trebalo da bude masovno, ali u isto vreme i bezbedno. I u tom smislu mi ćemo učiniti sve, kad smo već pomenuli poluge moći i tako da je, ne bih znao moć, to su naše ovlašćenja. Dobro. Vidite, moram da kažem gledaocima. Istina. Nakon 15. Da, istina je, da. Nakon 15. juna bit će vrlo vidljivi oni koji upravljaju vozilima koje nemaju pravo da upravljaju. Jer nalepnica ona je negde 6 cm puta 3, otprilike tako nešto, ali je srebro, metalik, onako i metalizirana, tako je, lako je vidljiva, i policijski službenik će vrlo... Da, i ukoliko je nemaju, jasno. Policijski, tako, vrlo lako ćemo to utvrditi i mi ćemo to kontrolisati. Drugo, nešto što sam želeo da kažem, ona mora biti celovita, i da pozovem
one koji bi možda i probali, nešto ne pokušavaju. Ta nalepnica je tako koncipirana... Znam ja šta pitam. Da je samouništavajuća. Ne možete skinuti pa staviti na neko drugo jače vozilo. Dakle, mi ćemo kontrolisati. Nije nam cilj da pišemo prijave, cilj nam je bezbednost, ali podsjećam da smo tokom prošle godine morali da procesuiramo više od 1.300.000 prekršaja. Znači, mi kapacitete za to imamo. Tako je. Mi kapacitete za to imamo i pozivamo sve one koji žele da učestvuju u saobraćaju na ovaj način, da u ovom, posebno u ovom prelaznom periodu, budu vrlo obazrivi u saobraćaju i da poštuju sve propise. A šta je, gospodine Nikoliću, u slučaju da dečak 14 godina, nekako oni jesu pomalo malo za tu ludu i brzu vožnju, što nekad nekim neimarskim ulicama možemo da prepoznamo, pogotovo kada su nizbrdice u pitanju, kako se tu, mislim, on i ne podleže samim godinama nekoj krivičnoj odgovornosti, jer se tu upućuje opomena, kako se komunicira? Jasno je propisano kako se postupa prema maloletnicima, pričamo dakle, o licima starim od 14 godina, to su mlađi stari maloletnici, mi imamo uputstvo o postupanju sa njima, a imamo i zakon koji je opredelio u kojim će slučajima biti odgovora maloletnika kada će odgovarati roditelj, usvojitelj ili staratelj. Znači, zakon to u potpunosti reguliše, odmah da kažem da dete nije prekršajno odgovorno, da će u tom slučaju uvek odgovarati roditelj, usvojitelj ili staratelj. Znači, pravni mehanizmi postoje, zakonsko postupanje prema njima postoji, ostaje samo da svi radimo onako kako treba. Kako treba, to se slažem. Međutim, postoji ova kaznena politika i najdrastičnije je da od 100.000 dinara, da li sam u pravu, do 200.000 dinara ili čak zatvor do 30 dana, ukoliko električni trotinet vozite na autoputu i motoputu. Nije ingerencija, razmišljam kako da odgovorim, nije ingerencija agencije kada govorimo o kaznama, pa da ne ispade da pričam oblast koja je oblast kolege. Znam, ali razgovarali ste. Ono što želimo da kažemo u ovom trenutku kada pričamo već o trotinetima, više volimo u ovom trenutku da govorimo u smislu da smo uredili sistem, da motivišemo sve one vlasnike trotineta da registruju, odnosno ne da registruju, nego da obezbede sebi nalepnice. Isto tako želimo da motivišemo građane da što više koriste trotinete. Zašto? Zato što negde kada sagledavamo i sa aspekta zaštite životne sredine, smanjenja broja vozila, mikromobilnosti, savremenog putovanja po uzoru na druge neke savremene gradove, turističkog razgledanja određenih destinacija, Beograd je veliki turistički grad, u tom smislu, osim toga putovanja iz Novog Sada brzim vozom sa kojim i sam idem, veliki broj trotinetista koristi upravo taj prevoz. Neko stavi u svoje vozilo, dođe do periferije grada, pa u centar grada ide sa takvim vozilom. Dakle, više volimo kad pričamo o trotinetima, da kažemo, da naglašamo ove dve stvari, a to su da smo uredili sistem onako kako smo obećali, da se sve jasno u potpunosti zna. Na sajtu agencije, na kartici obaveštenja mogu se pogledati 153 mesta, lokacije na teritoriji cele Srbije gde mogu da se građani naši obrate, da dobiju određene informacije i da to što pre regulišu. Ali isto tako i sva druga pravna lica da svoja vozila koja su eventualno stavili u promet ili nameravaju, da jednostavno i sami izvrše nabavku tih nalepnica i da omoguće svojim kupcima, našim građanima da koriste trotinete. Dakle, mi pratimo trendove u svetu i motivišemo naše građane da koriste što više ove vrste vidova prevoza. Ali poštujući propise i pravila. Naravno, sve ovo što smo pričali je prvenstveno zbog aspekta bezbednosti. Mi pokušavamo kroz strategiju bezbednosti saobraćaja da do 2030. godine prepolovimo broj poginulih. Naravno, moram spomenuti to da nemamo poginule dece. Da bismo postigli taj rezultat da prepolovimo broj poginulih u odnosu na 2020. godinu, onda moramo da zaštitimo svako lice, i vozača trotineta, i vozača bicikla, i traktoristu,
zbog ramova, ovih dana pričamo dosta i o ramovima. Dakle, svaki učesnik u saobraćaju nam je veoma bitan da bismo dostigli ove naravno ciljeve što radimo kroz strateške dokumente, ali svakako to je naša dužnost i obaveza. Ako mi dozvolite ovo... Ništa, gospodine Nikoliću, naravno da hoće, dobili ste pitanje. Da, jasno. Da, da, razgovaramo. Prebačena loptica. Tako da, evo vi oko kaznene politike. Eto, samo čisto da, ako gledalce zanima. Dakle, mi smo sve ovo vreme pričali o posebnim odredbama. Zašto su posebne? Zato što se odnose samo na tu kategoriju učesnika u saobraćaju. I sad tu dijapazon kaznenih odredaba je takav da od 3000 dinara, pa naviše najveća, da kažemo, kazna za kršenje posebnih odredaba je ta koju ste pomenuli, ona je od 100 do 120 hiljada dinara, to je kada vozač lakog električnog vozila upravlja tim vozilom na autoputu ili motoputu i prevozi lice mlađe od 14 godina. Znači, pazite, vi ne smete da se krećete tom saobraćajnicom, ne smete ni da prevozite bilo koga. Znači, ovo je taj, da kažemo, neki najteži slučaj da se kreće takvom opasnom saobraćajnicom i prevozi lice, pa je to još i dete. To je kada pričamo o posebnim odredbama, ja bih samo skrenuo pažnju da se na vozače lakog električnog vozila odnose i sve opšte odredbe. Znači moraju stajati na crveno svetlo semafora, ne smiju biti pijani, tako da oni mogu da odgovaraju za nasilničku vožnju ukoliko krše ona opšta pravila o tome. Hvala vam što ste bili spremni da nam to kažete i to je taj segment. Nadamo se da neće biti puno takvih prekršaja. Napravit ćemo neku vrstu preseka, to rekli ste sami, 15. jun, je li tako? Tako je. Pa vidjet ćemo kako leto funkcioniše i da li sve funkcioniše po planu. Mada kada je saobraćaj u pitanju, mislim, to je vrlo često stvar glave, spremnosti, zrelosti, takođe, i ja mislim da će ovde biti izazova za saobraćajnu policiju, ali i za agenciju za bezbednost kada je sama edukacija u pitanju. To je jedan, složit ćete se, nezaustavljiv proces. Hvala vam veliko na gostovanju i na spremnosti da upravo na ovu temu govorite za našu televiziju i za našu emisiju. Hvala vam. Hvala vam.